Dobrodošli, moje ime je Petar Vasić i danas ću da vam ispričam zašto sam se ja vratio u Srbiju i zašto u stvari radim ovo što radim. Ovih dana stvarno srećem gomilu ljudi, pa nije samo ovih dana, od kad sam otprilike došao ovde, što je već skoro godinu dana, provaljujem da ljudi se toliko žale i da svi pričaju da mora da se pali odavde, da moraju da idu ne znam gde, tamo će da uspeju, ovde je grozno, ovde ih sve guši, ovde nema kreative itd. itd. Ja bi kao sada stvarno, ali iskreno, i ako ste vi iskreni sami sa sobom, kao malo da vidimo zašto u stvari vi stvarno hoćete da idete i zašto vi mislite da ovde stvarno loše. Ja mislim da je ovde odlično iz par razloga. Prvo ovde je mala konkurencija, mislim, kako god vi okrenuli i obrnuli, znaš, kada napraviš neki biznis i izađeš na tržište, ti moraš Boga da je u stvari mala konkurencija. Uzmi i napravi neku ideju i u stvari neki biznis u Nemačkoj. Sine, to bukvalno, znači u sekundi kada si napravio to što hoćeš da napraviš ili počeo da se reklamiraš, mislim da već sledeći dan ti imaš kao 10 ozbiljnih konkurenata koji imaju mnogo više para od tebe, koji su možda i studiozniji, jednostavno mogu da te bukvalno pregaze. Bukvalno da te pregaze. I plus, znaš, tržište jeste veće i možda imaš veći opportunity, ali uopšte da uđeš u tu igru je nenormalno teško. I to je prva stvar. Druga stvar, jebote ne poznaješ taj jezik. Mislim, možda ti pričaš nemački, aj uzmemo nemački ili bilo koju drugu zemlju, ali to nije tvoj native jezik. Ne poznaješ toliko dobru kulturu. Nemaš izgrađen taj social network koji je vrlo bitan za biznis, koji u stvari na početku jedini može da ti pomogne, kao neki svoj prvi community koji može da izgura tu tvoju priču. Sve to u stvari imaš ovde, i plus, kažem ti, imaš dosta manju konkurenciju. Složit ću se da nije toliko tržište, ali probaj ovde prvo da napraviš nešto i da izdominiraš ovde i da napraviš proof of concept i kažeš, gledajte ljudi, ovo funkcioniše, onda odeš do nekih investitora i kažeš, gledaj, ovo već funkcioniše, dajte mi pare pa idem da se igram na nekom većem tržištu. To je možda pravi korak ako ste toliko zapeli da idete, ali ja mislim da prvo ovde trebate da pokušate i da dokažete da ste dovoljno dobri da možete uopšte da se igrate te igranke koje se zove preduzetništvo. Bilo kako bilo, mislim da je to vrlo bitno, evo, danas je, siv neki dan, odvrtno vreme, tačno, svako sa kim dođem u neki kontakt, svi nešto kukaju, koje vam je, moje, kao da živi ste, pravi ste, zdravi ste, možete da radite šta god hoćete na ovoj planeti, kao i kukaš im, šta će bude, mislim, sutra bukvalno možete zgazi auto, jebote, šta si imao toga? Kako bi volao da bude bolje, ja ću sada da živim, pa će možda neki dan da me čeka neka sreća, nešto što ću da odradim, negde ću da pobegnem. Niko ne živi u stvari u sadašnjosti, niko ne pokušava sada da pomere kao stvari. Nego svi nešto čekaju. Ja ne znam šta ovde ljudi čekaju, majke mi, bizarna stvarno atmosfera. Ali dobro, u svakom slučaju, mislim, ovo sam hteo da kažem. Znači, ceo taj opportunity koji ovde imate, u stvari, da je prazno tržište, plus niko ne iskorišćava društvene mreže kao marketing tool. Znači, vrlo mali procenat. Ja vam bukvalno kažem, gledaj, ta vaša ideja plus marketing tool iskoristite, odnosno advertising tool iskoristite te kanale kao što su Facebook, Twitter, Instagram, koji su sada stvarno za džabe, vi imate bukvalno win, bukvalno win. Jedino morate malo da se cimnete, morate malo da shvatite da sve zavisi od vas, ni od koga drugog, znači vi morate da krenete kao buđenje u 6, pa znači radiš jebi ga 15 sati i tako možda 6 meseci da bi krenula stvar, onda malo labaviš, onda ide kao prva, druga, treća godina i dalje kao radiš na hard, ali to je to, mislim, nema šta, nema, znači, neke prečice, mislim, vrlo teško, i nemojte da se zavaravate da je negde lakše, ako ništa drugo još teže, još stvarno je teže, I to je to, od mene za danas, nemojte da ste mi klonuli duhom, nemojte da znaš, te, loše misli, samo kao što kažeš, kao samo baciš sa jebenog stola, samo pozitiva i guraš dok ne pobediš. I to je to. Hvala da ste gledali, vidimo se sledeći put, motherfuckersi! I ovde većinu vremena ljudi pokušavaju da pričaju o advertisingu, zovu to marketing, ali to je advertising. To je advertising inače deo